uđem u groblje i ja kažem njemu, znaš li ti, nije važno kako se zove, Petre, Pavle, Ivane, znaš li ti, Ivane, da ja 3 puta tjedno, svaki tjedan, 3 puta tjedno odem u neko groblje. Gleda on u mene. A znaš li zašto? Ja pričam s mrtvima. On gleda u mene malo, misli da sam malo, ja kažem, ozbiljno ti kažem, najozbiljnije, hoćeš da te naučim? Hoćeš da te naučim, pitam ga ja. On u mene opet čudnovato gleda, ništa ne odgovara. Ja kažem, pomoćeš mi, ali moraš mi pomoći, ako si prije, hoćeš mi pomoći? Kaže, hoću ali ti ćeš mi, ono što čuješ, ti ćeš mi reći. Hoćeš li? Kaže, hoću. Ja kažem, ali sad pazi dobro, nije to glas što se može čuti, ali se po svoj zemlji razliježe i eka. Isto kad ja njih upitam, isto oko ribe, kad ih u mreži povlačiš, one ovako trepere i čuješ glas. Ja kažem, mrtvi. I ja kažem, mrtvi, a pred njih da me on čuje. Šta je to život? Zemaljski. Okrenem glavu k njemu. Šta kažu? Kaže on, ništa. Šta je to ljepota? Šta kažu? Pitam ga ja. Kaže on, ništa. I ja čujem. Šta je to zdravlje? Šta je to dug život? Šta je to blago? Šta je to imanje? Šta su to moji problemi? Šta je to sve na ovom svijetu, mrtvi? Šta je to? Ništa! Eto, zato molite mrtve da s njima razgovarate, da vas nauče šta je to život. Nemoj ljubit novac. Šta će ti 3 stana u Makarskoj? Šta će ti kuće po Zagrebu? Naš narod ovdje treba spašavati. Gledaj kolika ti je zarada. Vi koji možete, vi koji imate. Bog vam, evanđelje vam dira u pare, ponovit ću. Ne ja. Učinite sve. Pogledajte samo. 4-člana obitelj. Otac, majka i 2 djece. Da pojedu za ručak po sendvič po 3 marke. Je li to 12 maraka? Večeru, toliko. Je li to 24 marke? Puta 30 dana. Samo da po sendvič dnevno 2 sendviča pojedu. Je li to 720 maraka? Vidi koliki ti je prihod, koliki ti je rashod, koliko treba staviti za unapređenje naših firmi, za proširenje radnih mjesta. Stavi koliko treba meni osobno za život i onda raspodijeli radniku svakom njegovo da se mi veselimo i da imamo zdravu i veselu starost. Imaš 2 puta da sađeš u prošlost ili da odeš u povijest. I šta imam iza tebe reći? Nije se dugo patio. To je sve najljepše što mogu reći o tebi kad umreš. A mogao si spasi svoj narod. Na primjer, kako se lijepo može sakriti grijeh? Nekad se malo, na primjer, velečasni, nekad se malo više pojede, nekad se malo više popije. Eto kako se pijanac sakrije. Neće reći ja sam pijančina velečasni, kad se napije, ja sam ko krme, ko stoka. Neće tako reći. Nego nekad se malo više, koja se više popije. Koje ja često znam spomenuti da je definicija čovjeka iz još grčkih vremena, da je čovjek homo ludens. I čovjek je biće igre. Ludens dolazi od igrati. U nas je to, kaže, poludi, ali nije. Ako nema igre u loncu, bit će slab ručak. Ko se god zna igrati u svom poslu, bit će dobar majstor. Ko se zna igrati sa svojom obitelji, imat će dobru, toplu i finu odgojenu djecu. Ko zna svoj posao pretvoriti u igru i svoj poziv pretvoriti u ples, onda počinje tu život. Pa evo, neka ova vaša igra koju ćete večeras ovdje pokazati svima nama pređe u naše živote. Pa što god radili, Boga molili, spavali, družili se, pričali, razgovarali, jedan drugom u životu pomagali, neka sve pređe u igru. Jer je i Bog, Deus ludens, Bog je Bog igre i ovaj svijet je nastao zato što se on puno igrao. I sve ovo njegova igra i sve ovo njegova ljepota
i ti si plod igre, i svi smo mi plod igre, svi. Da nije bilo te igre života, ne bi nas bilo ovdje večeras. Pa nek vam je blagoslovljena ova večer, dovoljno smo molili, ja ću samo reći slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Neka na ovu večer blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Hvala vam.